Pomaže Bog svima, dobrodošli u novu emisiju podcasta Kod Brane. Možete da nam pomognete tako što ćete pomoći sebi, kupujte i čitajte knjige Catena Mundi, znajte da mi štampamo knjige za slobodne ljude. Posetite naš sajt catenamundi.rs, učlanite se, postanite član kluba čitalaca izdavačke kuće Catena Mundi i tako stvarite brojne pogodnosti i povoljnosti. Pored Kateninog sajta, posetite i sajt jedne od najboljih internet knjižara u našoj zemlji. Tu ćete, pored Kateninih knjiga, pronaći i knjige drugih srpskih izdavača. Domen slobodnaknjižara.com. Ako imate hrabrosti da se borite za slobodu i ako tragate za istinom o tajni postojanja srpskog naroda na balkanskim verigama sveta, onda ste na pravom mestu, a moj večerašnji gost upravo odgovara ovim kriterijumima koje sam naveo. Ona se već decenijama uporno bori da se sazna istina o srpskom narodu, ona se bori za pravo srpskog naroda da živi na ovim balkanskim verigama sveta i za razliku od njenih mnogobrojnih drugih kolega koje je pojao konformizam, ona ima dovoljno hrabrosti i karaktera da se dosledno pridržava svojih životnih principa. Ona je novinarka, urednica i voditeljka sada već kultne emisije Pitanja i odgovori. Moja večerašnja gošća, Olivera Miletović. Olivera, dobrodošli. Hvala na pozivu. I hvala na lepom uvodu, evo, pažljivo sam slušala. Najiskrenije jeste tako, ali pre nego li krenemo na pitanje gde je razlika između hrabrosti i ovog konformizma koji je u velikoj meri zavladao među novinarima, da otkrijemo da se vi i ja znamo već duže od 20 godina i da je moje prvo možda medijsko pojavljivanje bilo upravo u vašoj emisiji Pitanje i odgovori. Da, to je bilo posle 2000. godine kad je po nekom mom razumevanju stvari onako nastupio jedan srpski nacionalni mrak i došla sam slučajno do, više se ne sećam ko mi je dao Dveri srpski časopis. Bila sam ne samo prijatno iznenađena, gotovo ushićena i to je onako jedna od najlepših stvari koje mi se desila, ta priča sa Dverima. Pošto vas nisam poznavala, onda sam nekako došla do vašeg telefona, vi ste tad bili u vojsci. Interesovalo me ko su ti mladi ljudi, ko su autori, onda sam došla do Boška i on je prvi, mislim, od svih vas bio gost kod mene i onda je to naše druženje preraslo u jedno prijateljstvo i Boga mi traje, pa ne znam, više od 20 godina. Šta se to dogodilo sa našim narodom? Kako smo mi dozvolili da nas taj konformizam pojede i da zaboravimo i sebe i da zaboravimo i slobodu, istinu? Možda to nije samo slučaj sa srpskim narodom, nego čini mi se i sa čitavom planetom. Neko mi je već rekao kad je u pitanju srpski narod da sam sanjar i romantičar. Mislim da se sa narodom nije ništa dogodilo. To što mi gledamo u medijima, pa na osnovu tog malog procenta stičemo utisak da je jedan dobar deo, da kažem, našeg stanovništva pao pod ono što se zove potrošački mentalitet, da je iščilio taj patriotizam i srce. Mislim da je to veštačka slika koja se stvara i koja se ne stvara od juče, niti se stvara od 5. oktobra, već dobrim delom ona je prisutna od 45. godine u jednom moćnom projektu lobotomije srpskog naroda, koji nije dao rezultata i svedoci smo toga u svim nekim ključnim dešavanjima da je srpski narod na visini svog zadatka. Radovan Samardžić, istoričar, koji se bar po meni ovekovečio sa jednom rečenicom da je Srbija bila mala zemlja kojom su koračali veliki ljudi, on govori o toj Srbiji 19. veka, ima takođe još jednu rečenicu koju takođe često citiram, a koja glasi da svaki narod ima i svoj ontološki otpad i da se on meri u procentima,
oko 18%. Dakle, to su oni koji su se odrekli, da kažem, tog sistema vrednosti koji baštini srpski narod, koji su prešli u konformizam, u sve ono što je, da kažem, naša suprotnost. I oni su tu takođe pored nas. To je taj jedan sloj ljudi koji, kome je novac, zlatno tele, obećana sreća, koji tako žive. I kažem, to nije opet proizvod ovog vremena samo, to je ono što nas prati od 45. godine. I ja najčešće njima ne pridajem važnost, ja duboko verujem u srpski narod. U kom smislu? Mi to često nekako izbegavamo da kažemo. Srpski narod je istorijski narod. Nema mnogo istorijskih naroda ili narod dugog trajanja. Dakle, sa tim kolektivnim nesvesnim, sa tim pamćenjem, sa onim što nas uči naša Srpska pravoslavna crkva, da ovaj svet ne činimo samo mi, nego duše naših predaka, mi i oni koji će se roditi. I na svakim, gotovo, da kažem, i dnevno političkim izborima, mi smo svedoci da taj gen, ta kap krvi nekog našeg pretka sa Cera, Kolubare, Kajmak Čelana, proradi o nama. Pa su tako mnogi mislili da su Kosovo i Metohija tako pitanja za neke mitomane, zarobljenike istorije. Međutim, to nije tako, sigurna sam, i uopšte ovi događaji koji su aktualni ne samo sad, nego praktično u poslednjih nekoliko decenija, dokazuju to da je to jedan vulkan koji tinja i za koji ne znate kada će se probuditi, jer mi smo narod, da se ne ponavljam, vaši gosti su često o tome govorili, naravno, zavetni narod. Šta je zavetni narod? To je narod koji se zakleo Bogu. To je ta nebeska Srbija koja je predmet omalovažavanja kod onih drugih koji u Boga ne veruju, a to je u stvari sistem vrednosti koje mi težimo, to je sistem vrednosti kojeg se pridržavamo u našem, da kažem, životu. To je ono, bolje ti izgubiti glavu nego svoju ogrešiti dušu. Zašto dušu? Zato što mi verujemo u vaskrsenje duše, verujemo, konačno, narod smo koji se i moli Bogu pravde, i kažem, ako nismo na tom putu, da nas Bog kazni. I jednostavno zato što mi, dakle, nismo više taj narod. Bez Kosova i Metohije mi nismo isti narod. Mi možemo da se zovemo i Pakistancima i, mislim, Arbanasima, ako se, i verujem konačno da nismo najgora generacija u ovih nekoliko, da kažem, hiljadu i nešto godina, koja bi galantno se odrekla svog dela teritorije, zapravo, bez obzira gde živite. Mi smo svi sa Kosova, mi smo odatle došli, nebitno da ste se rodili u Bosni, u Hrvatskoj, u, mislim, Staroj Srbiji ili u Vojvodini. Mi smo svi sa Kosova. Da, naravno, sad ne govorim, to ulazimo u dnevnu politiku, ali naravno, mislim, vrlo često ovi drugi koji govore o budućnosti, što je za mene uvek, mislim, mi ne znamo ujutru da li ćemo se probuditi, a ne kako će naš život izgledati u budućnosti za 10-20 godina, koji nam obećavaju da će ptice pevati i ruže cvetati ako se odreknemo Kosova. Konačno, postoji taj moment, da kažem, pragmatični. Vrednost ruda, vrednost minerala. Imamo sad razne pokrete, pa ovi zeleni koji se bore da Rio Tinto, s čim se naravno slažem, ne pravi u Rađevini te rudnike za litijum, ali niko njih ne pominje Kosovo i Metohiju, pa tamo postoji ruda, postoje minerali, postoje još i veća nalazišta. Hoću da kažem, to su te sad dnevno-političke klopke o kojima ćemo verovatno razgovarati u nastavku emisije, ali ono čemu, kad je Kosovo i Metohija u pitanju, dakle, to je taj sistem vrednosti, to je naš, da kažem, početak svih početaka, i to je jednostavno svest da mi nismo isti narod bez
tog dela teritorije i da se konačno ništa slično u civilizaciji, ja bar koliko znam, nije ni desilo, ni dogodilo da se jedan narod dobrovoljno odrekne svoje teritorije. Jednom prilikom Dušan Bataković mi je rekao da krug dvojke nije geografska odrednica, već da se radi o mentalnoj odrednici. Vi ste, bar kad je ova geografska odrednica, rođeni i odrastali ste u tom krugu dvojke. Kakve slike nosite kada je naša prestonica Beograd u pitanju iz tih 60-ih, 70-ih godina? Kakav je bio Beograd u to vreme? Pa, mi iz tog kruga dvojke, za mene je krug dvojke, odnosno kažem starosedeoci, to su samo oni koji su tu živeli pre 45. godine, odnosno čiji su preci živeli tu, svi oni koji su došli posle 45. godine, u mom razumevanju stvari, tad su bili okupatori, znate, to su oni koji su isterali neke ljude iz stanova, veliki broj je streljan, oteli su njihove stanove, žive u njihovim stanovima i nikada ni oni, ni njihovi potomci nisu imali problem sa dušama onih koji su tu nekad živeli i čija je to imovina. Tako da to što je krug dvojke ovaj danas, tako da kažem, srbofob i što je antisrpski nastrojen, nije posledica činjenice da su to neki Beograđani koji to žive, već to su oni koji su došli u Beograd, osvojili ga, po mom razumevanju stvari okupirali, dakle svi oni koji su došli tad sa Brozom. I najčešće, ne najčešće, ali veliki broj je i oni koji su do 43. bili na Staljingradu u ustaškim uniformama, onda su obukli partizanske i ušli su u Srbiju kao oslobodioci. Konačno poznat je slučaj da je Čačak oslobađao upravo stric Stjepana Mesića, dobar deo Šumadije, i nije ni čudo što je toliko mladeži ubijeno. Ista stvar se dešavala i u Beogradu i moje detinjstvo jeste obeležila, kratko ću, upravo sudbina Dušana Savkovića, kažem, mog počima, čoveka koji je na neki način i zaslužan što sam ušla u novinarstvo. Dakle, on je stara beogradska porodica i otac mu je rođen i deda mu je rođen. Smatrao je da su njegovi došli sa Karađorđem. Njegov otac je bio pri Nedićevoj vladi za vreme rata i u njihovoj kući je bilo 6 ili 7 porodica Srba sa Kozare iz Hrvatske, koji su sve vreme rata tu živeli, spasili svoje živote i tako dalje. Kad su došli ti takozvani oslobodioci iz kruga dvojke, oca su mu odveli, streljali sa onih 106 Beograđana, on nikad nije saznao i nikad nije mogao da mu opelo služi, nikad nije saznao gde je sahranjen. Izbacili su naravno ih iz njihove kuće. Te porodice su išle kod Moše Pijade, nosile dokaze da su oni njih spasili, da su ostali živi zahvaljujući njima. Naravno, Moša Pijada ih je odbio. Nije to pomoglo i preživali su tu Golgotu, morali su da idu iz Beograda, se kriju, bili su u Jagodini pa su se vratili i tako dalje. On se zaposlio kao novinar u Politici tako što je Miroslav Radojčić garantovao za njega, pošto je sin narodnog izdajnika, da neće izneveriti novu državu, i on kao, da kažem, srpski Hemingway, kao jedan od najplodnijih pisaca srpskih i novinara, podsjetiću vas, on je napisao knjigu o Apisu, Smrt Šanke Stokić, on je napisao Parničare, mnoge serije, napisao je knjigu o Kraljici Dragi Mašin. Ljudi ga prepoznaju po knjizi Gorila, koja je najprodavanija knjiga i danas prvi bestseller, i Zagrlje Pariza, i to je bio njegov prvi službeni put u Pariz, i tad je napisao tu knjigu. I njegova poslednja knjiga, koja se zove Zub šestica, koja je zapravo Zub šestica kao simbol stabilnosti u vilici, koja zapravo, jer je čitav život bio i kako su godine prolazile, sve više je bio opterećen sudbinom svog oca, sve više mu je nedostajao i uopšte tim lobovima, da li oprostiti ili ne oprostiti. On je oprostio svojim ubicama, što nije bilo lako. Ja sam svedok u kafani Smederevo, gde sam kao devojčica
On je sedeo u kafani Smederevo, Žika Lazić, ošte ta, da kažem, garnitura srpskih intelektualaca. Dešavalo mu se da mu priđe otac jedne naše poznate novinarke koji je bio udbaš, unese mu se u lice i kaže im mrtve ćemo vas progoniti. Povukao se iz Beograda pred smrti, rekao je da odlazi iz grada koji više nije njegov grad. Dugo je mislio da to više nije njegov grad i napisao jednom tekstu da je bacio jednu grančicu Savu u znak ljubavi prema gradu koji je nekad bio njegova, više nije. Napravio je kuću u selu Provoz, on nema nikakve veze sa tim selom u smislu rodbinskim i tako dalje. Tu je bio Pavle Vujisić, takođe čiji su, da kažem, preci bili četnici. To je bio razlog što je napravio kuću i tu je i umro. Umro je 20. novembra i napisao u svom poslednjem tekstu, kad bude umro, volao bi da to bude novembar, i objasnio je zašto, kada su završeni svi poljski radovi i tako dalje. Sahranjena svoje rođeno 22. novembra. I zašto sve ovo pričam? Zato što je sudbina Dušana Savkovića zapravo paradigma i priča o svim zaboravljenim Srbima, Beograđanima iz kruga dvojke, koji svakako nikada nisu bili ono što su ovi koji su nakon 45. došli, obukli odelo i, da kažem, lažno se predstavljaju. Tako da mene često neki obični ljudi na ulici pitaju zašto je krug dvojke ovako antisrpski. Ja im kažem, nedavno mi jedan čovjek u prodavnici koji prodaje sijalice, upravo to pitajemo, kažem, gospodine, ovo nije odavno Beograd. To je bio stari taj Beograd do 45. godine. Spomenuli ste i Žiku Lazića, treba i njega da se setimo, a ujedno kad ste spominjali kafanu Smederevo, druga kafana koja je takođe, čini mi se, ostavila poseban uticaj, to jest ljudi koji su se okupljali u njoj, je bila i Madera, gde je vaš otec je radio kao direktor Madere. Da, on je čitav život bio generalni direktor, da. To je takođe, Žika Lazić je napisao knjigu Priča su Maderi, jer je Madera bila ono kao neka nacionalna institucija, ali ne zbog, da kažem, same kafane, već zbog ljudi koji su tamo dolazili, a dolazilo je najrazličitije društvo i neki od njih su imali svoj sto, jedan od njih je glumac Ljuba Tadić, koji je sastoje male privilegije, koji je meni dao prvi intervju nakon čitave one afere oko Sokrata i tako dalje. Tu je bio jedan Miljan Miljanić koji je kao partizansko dete, pa koji je imao problema zbog Španije i Franka koga je navodno podržavao. Ali tu je bio i čuveni doktor Aca Obradović koji je bio sin, da kažem, četničkog vojvode. Dolazio je Krcun, dolazili su razni ljudi koji su bili, kako da kažem, važni u tom vremenu, ali takođe to je bila jedna disidentska institucija gde se moglo čuti ono što se nije moglo čuti na drugim mestima. U nekoj poslednjoj fazi, pomalo elitistička, ali to već više nije bio ni taj svet, nisu bili ni ti ljudi. Madere su činili zaista značajni veliki ljudi koji su u to vreme dolazili tamo i to je neki svet gde sam ja odrastala, ali moram priznati da je najveći uticaj ostavila kafana Smederevo, moj Dušan Savković, koji mi jednom rekao, jer su se oko njega skupljali mnogi novinari, od Rajka Đurđevića, Jovo Antonijević je sin njegove rođene sestre, ali mi je on u jednom razgovoru rekao, znaš, jednog dana samo ćeš ti govoriti o meni, niko više. Prosto ja sam mu zaista bila, on mi je bio kao otac, ja sam mu bila druga ćerka i mislim da možda tako kakav jesam, ja sam osjećala uvek tu njegovu tugu koju je nosio sa sobom, koju je vešto prikrivao, a to je upravo to o čemu sam pričala, ta policija koja ulazi, koja mu izvodi oca, koja ga ubija, nikad nije saznao nigde, nikako, to što ste optuženi da ste nekakav ratni, da ste nekakav neprijatelj te države, a sve vreme ste pomagali neku sirotinju, izbeglice, hranili i tako dalje, dakle, ljudi koji nikom ništa nažao nisu učinili, naprotiv, to je jedno strašno saznanje. Ja mislim da svi mi imamo tu obavezu
dakle, on je jedan u mnoštvu, da kažem, sličnih sudbina, da im kažemo oprostite nam. Oprostite za svo zlo koje smo vam naneli, a takvih stradanja je puna Srbija, puna je Šumadija, puna je Zelengora gde je srpska mladež umirala, gde je ubijana, a svi oni, po meni je to, mislim, Drugi svetski rat je za mene rat protiv Srba. To je osveta za Prvi svetski rat. Svi četnici, ja ne zovem to Jugoslovenska vojska u otadžbini, jer sam 90-ih shvatila da je srpska vojska četnici, tako su nazvali Hrvati, nisu nazvali partizani, nego četnici. To je osveta za Prvi svetski rat. Ubijali su nas Nemci, ubijali su nas saveznici, izdali su nas. Vi znate, ja sam kao novinar i razgovarala i mnogo intervjua uradila sa potomcima onih koji su bežali Britancima u zagrlje preko Zidanog mosta, Kočevskog roga, svedoci kada su i Britanci vratili Brozu i svi su streljani, svi su ubijeni, to su bili golobradi mladići, mnogi od njih nisu imali ni porodice, ni ženu, ni decu. Na toj Zelengori ja sam govorila, treba se napravi jedan veliki krst zbog srpske mladeži koja je tamo streljana i ubijana, i svaka priča je zapravo priča za sebe i strašna priča. Pričati o Keseroviću iz Prvog svetskog rata, čiji je brat takođe u Prvom svetskom ratu, svi su oni prešli Albaniju, Golgotu, Mačkov kamen, gde je Draža Mihajlović ranjen, gde se prvi put susreo sa Brozom. Svi su oni ubijeni bez suda, bez presude, ne znamo gde su sahranjeni, njihove porodice. I nažalost, to je trajalo i traje i danas. A mi imamo tog doktora vojnih nauka, Broza, čiji identitet ne znamo, ne znamo ni pravo ime, koji i danas zrači, da kažem, nad Beogradom i nad svima nama u toj grobnici, ako je uopšte tamo. I mislim da svi mi moramo da se suočimo. Četnici su najtužnija vojska. Ja mislim da u istoriji ne postoji tužnija vojska od njih. Svi su oni branili Srbiju u Prvom svetskom ratu. Svi su oni 1941. krenuli u borbu protiv Nemaca, izdali su ih svih, izdala ih je izbeglička vlada koja je pobegla, izdali su ih saveznici njihovi i izdali smo ih mi kao njihovi, da kažem, potomci. Spomenuli ste Dražu Mihajlovića. Šta mislite o generalu Dragoljubu Draži Mihajloviću? A to je zanimljiva ta paralela da i nažalost i Rusi, kad se uđe u Kremlj, pa sa desne strane se nalazi mauzolej sa balsamovanim telom Lenjina, i dan danas se neki pozivaju, nažalost, na njega, iako je pod njegovim vođstvom na desetine hiljada ljudi i Kaluđera stradalo, masakrirali su carsku porodicu, uništili ruski duhovni i nacionalni identitet, to jest trudili se da ga unište, kao što su i ovde ovi Tito komunisti pokušavali da rade sa nama. I dan danas, evo, kako rekao ste, imamo grob Josipa Broza Tita ovde tamo u muzeju 25. maj, a i do dana današnjeg ne znamo gde je ubijen general Dragoljub Draža Mihajlović. Šta mislite o generalu? Šta mislim? Mislim da neću biti dostojna da kažem šta mislim. Naravno, najodlikovaniji, da kažem, srpski vojnik ranjen i kao i svi Srbi naivan. Otvoreni su sad i arhivi CIN, i baš na Đurđevdan, kad mi je krsna slava, javljeno mi je pre 2 godine, i u tim arhivima piše, američkim, CIN-im, da su Britanci njega locirali. On je bio bolao od tifusa, oni su mu se preko radio veze javili i rekli da žele da mu donesu lekove. On je prihvatio, naravno, došao je krcun, došli su partizani. Sve ono što smo mi gledali oko Kalabića, sad je svima jasno da je laž. Konačno, to je i Đoko Jovanić rekao u listu NIN, a ja sam kao novinar još u borbi
nekoliko razgovora uradila sa Đokom Jovanićem, komandantom Šeste Ličke, i Milanom Bastom, političkim komesarom Šeste Ličke, i on je rekao da čitava ta priča oko Kalabića izdaje je bila u funkciji da se Srbi iskompromituju. Znate, ono, gibanica, pijani četnici, nož ustima i volimo da izdamo svog kuma po principu Karađorđe i Miloš. Miloš Obrenović, da. Bio je naivan jer je verovo Britancima, bio je naivan i što nije poslušao ono što im je savjetovao Dimitrije Ljotić, da svi, poslušao ga je Vojvoda Đujić, da napuste Srbiju. On se vratio sa Zelengore i rekao je da će se boriti, da će dići ustanak. Pop Đujić je ostao živ, znamo, i najveći broj njegovih četnika. Poslušao je Pavle Đurišić, međutim, on je ubijen zajedno sa Dragišom Vasićem, to znamo, živi su spaljeni u peć. Ustaše su ih bacile i Dragiša Vasić, evo da kažem, čovek koji nema svoju ulicu, ali zato ima Krleža. Sad pravim digresiju, ali govorimo o toj jednoj lobotomiji koja je izvršena nad nama, isto kao i na Rusima. Kod njih je bio Lenin, Trocki, uvezena revolucija sa parama Rothschilda, za njih je spas, koliko god to paradoksalno zvučalo, pojava Staljina, koji je video zapravo da to nije bila, da kažem, socijalna revolucija, nego da su zapravo ubice, da kažem, ruskog nacionalnog bića. Kod nas je to bio Broz. S tim u vezi, znate, postoje knjige, postoje istoričari, naša istorija je prilično, da kažem, našminkana, prikrivena, ali kad koristite logiku, ja sam to naučila, na osnovu neke knjige o manipulaciji i društvenom svešću koju su Rusi napisali, pre svega Sergej Karamurza, koji insistira na tome da tražite logiku, pa s tim u vezi mislim da je ubistvo našeg kralja Aleksandra u Marseju, da vrlo ima veze sa projektom koji se zove Josip Broz, jer da je on ostao živ, nikada Tito ne bi bio taj Tito, ili da nije ubijen Mustafa Golubić, za koga se sad je jasno da je bio ruski čovek i da je on učestvovao u ubistvu Trockog. Nikada taj projekat ne bi bio takav, jer koliko god mi bili kritičari te Aleksandrove Jugoslavije, svakako da ta Aleksandrova Jugoslavija ne može nikako se poredi sa Brozovom Jugoslavijom. U Zagrebu se pisala ćirilica, bila je naša policija i sve je bilo ipak drugačije. Hoću da kažem, to je jedan ogroman projekat koji je izvršen nad nama i na Rusima, potpuno identičan, i stvaranje novih nacija, sad Ukrajina, Crna Gora, mislim, svima nam je sve jasno, o tome su govorili kod vas, prosto se ne ponavljam. Za kratko vreme sve te nacije su se formirale i opstale na toj jednoj činjenici da mrze, da kažem, Crnogorci svoj nemanjički identitet, Ukrajinci taj kijevski i tako dalje. I dalo je, da kažem, dalo je rezultata, i ti plodovi se i danas mogu videti, kako u Rusiji, tako i kod nas. Ta svest da je bilo divno živeti u vremenu Josipa Broza, a da pritom zanemarite tolike grobnice, da zanemarite Goli otok koji radi, koji konačno Zapadu apsolutno nije smeto, jer se vrlo često kaže da Milošević nije mogao da opstane zato što je bio komunista, a Zapad kao protiv. Pa šta je bio Josip Broz? Znate, je bio komunista, bio je faraon, a imao i Goli otok, pa im nije smeto. Mislim da taj ideološki prefiks apsolutno nema veze sa onim što se zove novi svetski poredak. I danas ljudi sa nekom nostalgijom, ja razumijem da je sećanje na mladost vrlo nepravedno, jer svako sećanje na mladost je, da kažem, ružičasto. Dakle, mi smo kažnjena zemlja u toj Brozovoj Jugoslaviji, Srbija je kraća 7 kilometara, pripojili su naše opštine Kosovo, Leposavić i tako dalje, sve je to urađeno, naravno, ciljano, dve pokrajine koje su bile dve države i ta uža Srbica koja se nije pitala ništa. Tako da Tito je bio dobar za neke koji su dobili naciju, dobili su državu, ali apsolutno on je grobar srpskog, da kažem, naciona. I dok mi tu stvar na nivou istorije
tako ne objasnimo. Ja mislim da ćemo mi dalje u mraku, da kažem, na neki način se pomerati. I danas to nije popularno kada se kaže, a ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji, to je upravo proizvod njegovog rada, srpskih komunista. Konačno, nedavno je bio i klip neki stari Đilasov, gde on otvoreno kaže, mislim, oni se ne kriju, da su oni planirali da Kosovo pripoje Albaniji, da je trebalo se pripoje, jer tamo žive Albanci. Dakle, eto, mi smo u tom 20. veku zaista prošli mnogo strašnih, da kažem, tih scenarija, projekata, uključujući i te nesvrstane, naravno, i tu 48. tu rusofobiju koja danas daje rezultate, jer Sovjetski savez, ta Sovjetija, kako bi Reagan rekao, imperija zla, ona nije imala nameru da na neki način kritikuje Litvaniju, Estoniju, Gruziju, Ukrajinu, ne, to je bila propaganda protiv Rusije, dakle, isključivo skoncentrisana na to. Od tad se kod nas naročito razvija ta rusofobija dolaskom Tita, što ne može da se kaže za vreme kralja Aleksandra, gde ovde su bili beli Rusi i mi smo bili jedina država gde se vijori ta carska zastava njihova i gde su oni mogli da rade posao za koji su bili školovani. I stvaranje nesvrstanih zapravo je projekat Zapada, dakle, da sve te države koje su se oslobađale od kolonijalizma ne postanu socijalističke, odnosno ne postanu deo, da kažem, tog sovjetskog bloka. I Tito je bez sumnje bio veliki svetski igrač, ali šta je sad tu dobro? Vi danas kad dođete na stadion, vi nigde, nikod jednog mladog čoveka, ne možete vidjeti fotografiju Josipa Broza. I sad se vraćam na ono da su Srbi istorijski narod. Dakle, Srbi jesu veliki narod, istorijski narod, narod dugog trajanja, mogu s nama da rade razne eksperimente, ali mi u dubini svoje duše, i to je ono što bi Jung rekao, to kolektivno nesvesno ili instinkt naroda, mi prepoznajemo ko je prijatelj, a ko je neprijatelj, a to su naši, da kažem, nepismeni preci znali stolećima. Brojni intelektualci su za ovih 25 godina, koliko postoji od 98. godine, ja mislim da emisije pitanje, da vodite emisiju pitanje i odgovori, pa su tu učestvovali, bili su vaši gosti i Milorad Ekmečić i Krestić i Momo Kapor, Smilja Avramov, Dragoš Kalajić, Dragan Nedeljković, Gojko Đogo, Višeslav Simić, John Bosnić. Brojni drugi intelektualci koje sada ovde ne možemo da pobrojimo. Koja je razlika između prave i lažne elite? I vi ste negde naveli da pravite veliku razliku između onih ljudi koji imaju vlast i onih ljudi koji imaju moć. Da kažem samo za Žiku Lazića, mislim da nisam rekla da je to čovek koji je napisao Ubiše knjaza, Tri srpske kralje, inače on je bio okrenut Srbiji i Obrenovićevcima, kao i Dušan Savković, i pisao je tu vreme koje nije baš nešto bilo mnogo, da kažem, popularno, i znam da bi se to, ta predstava Ubiše knjaza u Narodnom pozorištu odigrala, mislim, to su godine prošle i znam tačno koji glumci su bili protiv toga. I Dušan Savković, kako bi rekao, Borka Crnogorka, koja je i tad, mislim, određivala šta može da se gleda, mislim, na Borku Pavićević. Ali recimo da nije bilo ugodno, hoću ja kažem, biti Srbin, što se podrazumeva u tom vremenu, ali su te knjige veoma dragocene i zapravo preko tih knjiga sam upoznala i tajnu kralja Milana i kneza Mihajla Obrenovića i Pašića i kraljice Drage. Recimo, oni nikad nju nisu zvali Draga Mašina, sad pravim digresiju, izvinjavam se. Otkad znam za sebe, ona je bila kraljica Draga, prva Srpkinja nakon Kosova, koja je nosila srpsku krunu i koja nam je vratila Hilandar. Dakle, zahvaljujući njoj, kralj Aleksandar je otkupio od Bugara Hilandar i naravno pomagala i Nušića i mnoge druge. I sad zamislite šta bismo mi bili kao narod da nemamo Hilandar, da nije bilo kraljice Drage, velike Srpkinje, kojoj je kum venčani bio car Nikolaj. I sad to je jedna druga priča zašto je ubijena i ko je sve, mislim, tu upleo mreže, ali istovremeno, rekoh, napisali su knjigu Apisu,
za koga je Dušan Savković, i ne samo on, kasnije profesor Turlakov govorio da je srpska ideja umrla tog 17. maja, kada je u Solunu streljan Apis. Da smo mi tad krenuli ka svojoj propasti, Malobabić i Vuković i uopšte čitava ta priča. Ali sad, kažu mi da sam mitoman i da sam zaljubljen u istoriju, ja jednostavno mislim da istorija dugo traje, što bi rekao pokojni Dušan Matić. On to enfantično kaže, o, prošlosti dugo traješ. Mislim da je važno to znati i crpiti snagu iz tih svetih primera, to je kao neki eliksir, ali izvući i pouku, jer manje više s nama su se uvek iste igre igrale i nebitno je da li je to Lajčak ili je Chamberlain, njihov odnos prema nama je uvek bio isti, neprijateljski. E sad vraćamo se na ljude koji imaju vlast i koji imaju moć. Ljudi koji imaju moć, oni je imaju i nakon svog života i kada se upokoje. I nakon 100-200 godina, i to su ljudi velikog intelekta, znanja, i koji najčešće ili gotovo nikad nisu bili u vlasti. Jer vlast je jedan primitivan način vladanja ljudima. Ta želja za vlašću po meni je potpuno neprirodna potreba da vladaš. Mi često ne možemo da vladamo ni sobom, ni svojim porodicom. Zamislite, dođete na ideju da vladate jednim narodom. Čovek koji je obrazovan, koji je utemeljen u svom znanju, koji ima tu potrebu da koliko je u njegovoj mogućnosti, da kažem, pomogne svom rodu, on nema potrebu za tu primitivnu vlast u smislu ti si sad ministar pa imaš svoj automobil pa se ti nešto pitaš oko nekih para kome možeš ili kome ne možeš da daš. Lideri su vođe čopora. E sad, ko želi da bude u čoporu, mislim, to je naravno, da kažem, stvari pravo izbora. Sve ljude koje ste, da kažem, sad pomenuli, su ljudi koji su po meni prava elita jer su ne samo sluge naroda, nego se vrlo često odricale mnogih stvari u službi sopstvenog naroda. Da se razumemo. Nikada, a i vi to znate, jer ste, da kažemo, u istoj priči, nikad nije bilo ni lagodno, ni komforno baviti se srpskim nacionalnim pitanjem, dokazivati da se u Srebrenici nije dogodio genocid, dokazivati da mi nismo krivi i odgovorni za rat, dokazivati da Nedić je bio majka Srbima i da on nije krio da je bio okupacioni upravnik, jer svaka njegova zapovest, svaka njegova naredba je glasila u ime okupirane Srbije i bila je na ćirilici. Hoću da kažem, to nisu lagodne ni lake stvari, ali postoji nešto više. Ja ne znam da li se čovek, što bi rekao Heraklit, rodi s nekim karakterom i sa nekom svešću i sa nekom željom i sa nekom misijom, prosto da vam je to uloga, ali dakle, svi ti ljudi su mnogo nepravdi imali. Prva, recimo, profesorka Smilja Avramov, koja nije bila član Srpske akademije nauke. Svakako jedna od najumnijih žena 20. veka, koja se udala za komunistu, ali čiji otac streljan na svoju krsnu slavu, da Svetog Nikolu. Njenog oca su izvale ustaše i streljale, ubile. I ona je tu, da kažem, traumu nosila čitav život i kako su godine nekako prolazile, takođe se sve više vraćala tome i mislim da je učinila zaista mnogo za celokupni srpski narod kroz svoje knjige, kroz teme koje Opus Dei, koje potpuno su bile nepoznate svima nama i na neki način to ju je koštalo kao jednog Dejana Medakovića, da kažem, jednog sjajnog intelektualca, enciklopedijskog znanja. Svi su oni na polzu, da kažem, srpskog naroda ostavili dragocenosti koje mi danas baštinimo, koristimo i mislim to je prava uloga, da kažem, intelektualca, do naravno genijalnog Mome Kapora i Dragoša Kalajića, za koga ste me pitali, jedan
zaista neobičan čovjek koji vidim nakon svoje smrti kao da dobija mesto koje od uvek trebao da ima. Vidim da ga mnogo mladih ljudi citira, može se pronaći na društvenim mrežama i da on zapravo nikad nije ni otišao i da je danas, da kažem, živ i svi oni, naravno, kroz svoja dela, kroz sve ono što su radili, svoje knjige, i to je moć. To je moć jednog Dostojevskog, jednog Tolstoja. Nevažno je što su se oni upokojili, oni danas zrače, oni imaju uticaj mnogo veći nego što ima neki činovnik, ne znam, iz bilo koje ambasade ili zapadne zemlje koji nas ovde posećuje, ili recimo neko od naših političara i takozvanih opozicionara. A Višeslav Simić i John Bosnić? Divno što ste me podsjetili. Ja uvek volim da kažem da su Srbi veličanstven narod. Mi često sebe kritikujemo i kažemo, eto, kakvi smo. Oni su primer istinskog, istinskog intelektualca, patriote, čoveka koji je zaljubljen u svoj narod i u svoju državu. Kratko, Višeslav Simić je profesor na univerzitetu u Mexico City, predavao je gotovo na svim prestižnim univerzitetima, tamo je diplomirao, školovao se i oko 15 godina radio je u Beloj kući kao prevodilac i sad završava jednu knjigu o našim političarima koji su to vreme dolazili. Svedok je. On je mnogo pomogao vladici Artemiju tamo, išli su, obavljali razgovore kad je vladika Artemije verovao da stvarno Amerika želi da pomogne nešto kad su u pitanju Srbi. I napisao je tu knjigu, ali prosto mora prođe određen vremenski rok da bi izašao sa tim podacima, sve dok iz svih naših ovih političarčića koji su tamo išli, šta su govorili, kako su se ponašali. Reći vam samo jedan kuriozitet, jedan poznati političar je bio izbačen sa zvanične večere, jer je toliko negativnih stvari govorio o Miloševiću, o Srbiji, o vlasti, da je domaćin ga zamolio da napusti, jer bez obzira na njihov odnos i na bombe koje će posle toga slediti, oni se drže te neke forme i tog nekog protokola šta i kako može za tim zvaničnim večerama da se govori. E sad, zašto pominjem Višeslava Simića? Kad je krenulo NATO bombardovanje, on je izašao, on je prvi čovek koji se pojavio ispred Bele kuće sa srpskom zastavom, protestovao, uhvatio poslednji avion koji je krenuo ka Evropi, došao u Srbiju, otišao u vojni odsek, evo ja se i sad ježim kad pričam, i prijavio se umesto svog brata koji je oženjen, ima dvoje dece, lekar iz Trstenika, i prijavio se da ide na front na Košare. O tome vrlo retko, on zapravo o tome ne priča. Ja sam to još jednom pomenula, pa me on zvao i zahvalio se, i otprilike on smatra da je to normalno, da nema tu ničeg posebnog. Želim da kažem da se, nažalost, o tim svetlim primerima, kojih ima mnogo, ja bi sad mogla 3 emisije onako da vam ispričam, da se neretko govori da se afirmiše deseterstvo, da se afirmiše, znate, nećemo mi našu decu slati, mislim, naravno, niko decu ne šalje, ide vojska koja se školovala, koja je položila zakletvu, vaša supruga je lekar, radila je u koroni, moja ćerka je lekar, anestezijolog, radila je u koroni, da li sam ja trebala, kažem, neće moje dete da umre, imajući u vidu da je 140 lekara umrlo na svom radnom mestu. Imala sam takođe svoj unutrašnji dijalog, pa sam se pitala, dobro, da li ja radim pravu stvar kao roditelj, kao majka, znamo da su neki uzeli lažna bolovanja, znamo da neki drže konferenciju za štampu, da nikad nisu ušli u salu, nisu obukli skafander. Ja sam svoje dete gurnula. Naravno, verujem u Gospoda i verujem da je sve u Božjim rukama. Niti sam se trudila da na bilo koji način sugerišem, niti bi u tome uspela. Hoću da kažem, svi mi imamo te neke naše, da kažem, vidovdane u životu. Nije samo vidovdan 28. nego te trenutke kad trebamo da se odlučimo i opredelimo, ta neka iskušenja. I Višeslav Simić je jedan od tih, da kažem, divnih primera. Čovek koji je prvi napisao upravo knjigu Koliko vredi
rudno bogatstvo na Kosovu i Metohiji. On je to napisao, pa mislim da ima sigurno 6-7 godina. Uz sve potrebne procene i Svetske banke, i MMF-a, koliko ima lignita, koliko uglja, koliko minerala i tako dalje. Dakle, to je jedan sjajni primer jednog srpskog intelektualca. John Bosnić, meni je žao što njega javnost ne gleda na način na koji ga ja gledam. Dakle, njegov otac je bio oficir kraljeve vojske, njegov deda takođe, i 45. su uspeli da odu i tako dalje, završio univerzitet uspešan. On je bio šef kabineta premijera Japana, nikad nije bio u Srbiji, i onda je došla ta čuvena depeša, jel, da Bobby Fischer treba da, pošto je za vreme sankcije igrao taj meč sa Spaskim, da treba da bude uhapšen i sproveden na odsluženje, ne znam, kazne 20 i nešto godina zatvora. I John, kada je uzeo taj papir koji je došao njemu, taj mail, upravo imao je unutrašnji dijalog sa sobom, kako je moguće, ja sam Srbin, pa baš meni to da dođe, da ja budem taj koji će to uraditi za nekog ko je u mojoj zemlji igrao i ko je žrtvo, i skraćujem priču. On je naravno ostao i bez posla i bez plate od $15,000 i čitav svoj život je posvetio da spasi. Bobby Fischer je uspeo da ga spasi, prebacio ga na Zeland, Novi Zeland, on je tamo umro. On je došao ovde, oženio se Srpkinjom, dobio je dva sina, Dušana i Pavla. I on takođe ne priča o tome jer smatra da je to normalno, to što je on uradio, što se odrekao para, što je ostao bez svega, doveo svog oca da umre ovde sa 91 godinu, ja sam svedok toga, jer je otac želeo da umre u Srbiji. On o tome ne govori jer u tome ne vidi ništa nenormalno, neprirodno, smatra da je to bila njegova obaveza i da je trebao da uradi. Hoću da kažem, mnogo je takvih primjera, pa konačno i naš Aleksandar Pavić, prijatelj, koji je već imao obezbeđen posao na Berkliju jer je bio jedan od najboljih studenta, koji je došao ovde kad je počeo rat, smatrao je da je to njegova obaveza. I zaista dragocen je na našoj javnoj sceni i svi oni. I takvih primjera je mnogo. I zato kažem, Srbi su jedan veličanstven narod, ne samo istorijski, veličanstven, i ja nisam pesimista, bez obzira na dnevnu politiku, bez obzira na sve ove pretnje sankcijama ili već ne znam šta će nam raditi. Smatram da je to jedan proces koji će trajati. Mi uvek živimo hamletovski, biti ili ne biti. Svaki dan nam je tako, bar moji poslednjih, ne znam, 30 i nešto godina, tako počinje dan, to be or not to be. Ali ja sam duboko optimista, ja zaista smatram da nas Bog neće ostaviti, da su ovo neke iskušenja i da su ovo neke prekretnice, ali u tom smislu sam potpuno bezbrižna. Kosovo može biti, Kosovo i Metohija, samo deo Srbije ili deo Albanije, u što ne verujem. Kada smo se čuli i dogovarali ovaj razgovor, rekli ste mi da je Apis ostao živ, pitanje je da li bi Jugoslavija bila formirana 1918. Da. godine. Prva i druga Jugoslavija i Srbi. Da li je Srbima bila potrebna Jugoslavija, da li uopšte ta ideja koja nije bila ideja samo kralja Aleksandra, već čitave intelektualne elite onoga vremena, ja mislim da je jedan od retkih, Jaša Tomić, bio protiv protiv jedinstva i života u jednoj državi Srba i Hrvata, da li je ta država uopšte bila moguća i koje su posledice i te prve i druge Jugoslavije? Malo pre kad sam rekla za Dražu da je naivan, Srbi su generalno naivan narod i toliko puta varan, a to naivan zapravo znači hristijanizovan. Da, to je preciznija formulacija. Duboko hristijanizovani. I mi smo verovali, smatram da nam nije trebala apsolutno Jugoslavija ni prva ni druga odmah, da budem određena, ali sami ste rekli i Vasilije Krestić je ostavio dragocenu knjigu u tom smislu, još Strossmayeru,
o tom lažnom jugoslovenstvu, o načinu zapravo da dođu Hrvati do države i o toj naivnosti srpske elite koja je listom bila za ujedinjenje južnih Slovena, sem trezvenih umova, evo, ja znam Ruvarca, Jaša Tomić i ne znam da li još neko bio. Ta ideja je verovatno lepa i plemenita, znate, da imate, da budemo svi zajedno južni Sloveni, ali nama se te greške ponavljaju, ponavljaju se i danas. Dakle, mi iz toga ništa nismo naučili. Apis je bio za srpske zemlje, ujedinjene srpske zemlje. Zašto je kralj Aleksandar, odnosno regent, pošto on miropomazan nikad nije bio, i moram reći da to vrlo često se zaboravi, nikada skupština srpska nije zasedala i nikada nije izglasala taj akt o ujedinjenju. To je jako važno. Prva sednica bio je pad vlade, to je nama došlo iz Zagreba, iz Splita, kralj Aleksandar je proglasio Jugoslaviju, mislim nije proglasio u parlamentu. Dakle, srpski parlament nije bio za Jugoslaviju, jer da jeste, kralj Aleksandar ne bi hteo da izbegne srpski parlament. Dakle, Srbi nikad nisu glasali, to je nama nametnuto. E sad, zašto nam je nametnuto i zašto je regent Aleksandar pristao na to? Ja mislim da nakon ubistva cara Nikolaja, da smo mi ostali sami bez saveznika, vi znate, beli Rusi, čak je regent Aleksandar imao pravo i na presto Rusko, mi smo bili jedina zemlja koja nije imala diplomatske odnose sa Sovjetskim savezom, a beli Rusi, pored Francuske gde su živeli, ali gde nisu mogli da rade posao za koji su bili školovani, mi smo bili jedina zemlja u Evropi na kojoj se vijorila carska ruska zastava. Kad sad sve znamo ko je, mislim, tu bolševičku revoluciju Lenjina doveo, Trockog, zašto je ubijen car Nikolaj i njegova porodica, to je kuhinja zapada i, da kažem, današnjim rečnikom njihovih moćnika koji upravljaju svetom. Mislim da je regent Aleksandar bio primoran na to. Nismo imali saveznike, oslonio se na Francuze, na masone i ta ideja je možda za uslovno rečeno elitu tog vremena bila prijemčiva u smislu da eto svi živimo i da imamo veliku kraljevinu. Naravno, odmah 19. godine prešli smo na gregorijanski kalendar da se ne bi zamerili Hrvatima i Slovencima. Zašto pominjem to kao jednu važnu činjenicu? Ukinut je Vidovdan kao nacionalni praznik, to je jako važno i nikad ga posle nismo uveli i ne znam, u stvari znam odgovor zašto Vidovdan, dakle centralni datum srpske istorije, nije državni praznik i zašto Dan Svetog Save nije državni praznik, već je to školska slava. Dakle, dve ključne stvari u srpskom identitetu. Mi prelazimo na gregorijanski kalendar, da bi u 45. počeli da slavimo tu novu godinu, baš u poslednjoj nedelji posta. Dakle, zašto je to važno? Zato što su sve te stvari, mada se kod regenta Aleksandra slavio Božić, ja sam baš nedavno u svojim emisijama pokazivala kako je to izgledalo kad ide garda srpske i nose badnjake, idu na dvor i tako dalje i tako dalje, od 45. naravno to postaje, sve je to uništilo ne samo naš identitet, nego stvorilo jednu vrstu šizofrenije u našom nacionalnom biću. Mi smo jedini narod koji čestita novogodišnje i božićne praznike, ne znam da li ste primetili. Iako svi znamo da ide Božić, pa ide Nova godina. Dakle, nema tu slučajnosti, ovo je onako jedna mala crtica u razumevanju tih stvari, ali ozbiljni projekti su vršeni nad nama, a ja opet kažem i srećom nisu uspeli. Regent Aleksandar mislim da je bio primoran da napravi, ta Jugoslavija je volja, da kažem, Zapada, kao i Brozova, i kada je prestala ta njihova potreba i volja da ta i takva Jugoslavija postoji, kada se Nemačka ujedinila, oni su tu istu Jugoslaviju razbili u krvi i zato sam protivnik i uvek reagujem na tu jednu matricu i floskulu da smo mi krivi i Milošević za razbijanje Jugoslavije, jer optužiti Miloševića zapravo znači amnestirati istinske i prave zločince koji su razbili Jugoslaviju, koja meni nikad nije bila na srcu, ali
važno je reći da bez Alojza Moka, Genšera, kasnije Amerikanaca, naravno da ta država nikad ne bi bila razbijena. Ista se stvar ponavlja kao u Drugom svetskom ratu. Dakle, Zapad pomaže terorističke organizacije i ljude iz šume. U Drugom svetskom ratu to su bili partizani, a ne pomažu regularnu jugoslovensku vojsku u otadžbini, koja ima svoju vladu u Londonu, kao što su 1991. pomagali, finansirali, obučavali i UČK, i HOS, i Zelene beretke, i sve te paravojne jedinice na uštrb regularne u to vreme zvanične, da kažem, vojske Jugoslovenske narodne armije ili već kako se zvala. Dakle, sad se mi borimo na domenu te zvanične istorije ko je kriv za razbijanje Jugoslavije. Žao mi je što to naši istoričari ušto je što mi to ne učimo u školi. Ali zar posle one rečenice Stjepana Mesića ispunio sam svoju obavezu, Jugoslavija ne postoji, a nakon toga kreće potok krvi, mi trebamo da dokazujemo ko je kriv, ili nakon rečenice Franje Tuđmana, rata ne bi bilo da ga nismo hteli. Hoću da kažem, sve je kristalno jasno, a mi dalje tumaramo u mraku i ne slučajno pokušavamo da dokažemo da je Milošević kriv. A rekoh, Milošević i Draža Mihajlović, po meni, su te dve, da kažem, granične crte u srpskom nacionalnom biću, jer primećujem da srpski intelektualci sa neobičnim zadovoljstvom govore o izbegličkoj vladi, ne znam, o raznim ministrima, intelektualcima, od Slobodana Jovanovića i tako dalje i tako dalje, ali veoma retko i veoma mali broj onih koji govore o Dragoljubu Draži Mihajloviću. Početak 90-ih, uvođenje pluralizma, do tada imamo jednopartijski komunistički sistem i tako dalje. To je negde i period kada vi ulazite u taj novinarski svet i kada dobijate i otkaze zbog, pretpostavljam, neposlušnosti prema onima koji su bili direktori, koji su diktirali o čemu treba da se govori i ko treba da govori. Čini mi se da ste vi ipak terali nekako tvrdoglavo svojom nekom linijom. I tada ja negde, tih početkom 90-ih, imam 17-18 godina, pa sve te neke opozicionare koji se pojavljaju, malte ne, gledali smo kao neka polubožanstva. Evo sada, posle svih tih godina, pitam se, pa to pitanje postavljam i vama, da li nam je komunistička tajna služba poturila te opozicionare da nas zavode za Goleš planinu i da unište onu srpsku nacionalnu energiju koja je tamo od 1989. godine u ogromnom jednom procentu se pojavila, a onda smo dobili neke Šešelje, neke Draškoviće, neke... Pa sad, znate, zato volim da citiram Hegela, on kaže kraj govori o početku, sad nam je vrlo lako da analiziramo. Tad nismo bili sposobni, postoje ta neki zanos ideja, to nešto što nas je, da kažem, teralo da učestvujemo u tome. Sad je stvar potpuno jasna. Dakle, ta prilika da se Srbi izmire je bila 90. godina. Radilo se smišljeno na tome da se to ne dogodi, jer je zapravo to politika zavadi pa vlada, i ne samo starog Rima, nego i Britanaca. Dakle, da uvek imaš onog na koga možeš da računaš u rezervi. Ja sam 83. počela da radim stalni radni odnos i vrlo brzo u Ježu. I vrlo brzo sam dobila, ne ja, nego nam je ugašen časopis zbog neke karikature, mi stojimo iznad klisurina. Posle to je postao, da kažem, kako kažem, vi ne možete ući u novinarstvo i da ne dobijate otkaze i da ne plivate uz maticu i da, po meni je to potpuno jedno prirodno stanje, nisam ja u tom smislu sad neki ekskluzivitet, mnogo je takvih kolega bilo i srećom mnogi su i danas na javnoj sceni govore. Početkom tih 90-ih, sad je sasvim jasno,
To je jedan dobar spin, da imate lažne četnike, lažne partizane i onako četnike baš kako ih je Bulajić napravio, sa ogromnim bradama. Brada je, mislim, znak žalosti. Nisu se brijali jer im je otadžbina bila okupirana. Nema dileme. Ja sam pre toga živjela u Švedskoj par godina i moram vam priznati, ja sam bila šokirana kad sam otišla tamo, kad sam videla da su u svakom dnevniku Štoholma govori Albancima, njihovom proterivanju, maltretiranju, javljaju se neke specijalne emisije, mi to ništa o tome uopšte, mislim, nije bila tema. I onda sam prvi put zapravo videla Vuka Draškovića, koji je ličio na Isusa i tako, koji je pričao tu priču koja je bila vrlo, da kažem, primamljiva za srpske patriote. Karte su bile podeljene, to što ste rekli, da, mislim, velikaši proklete im duše, što srpsko rasturiše carstvo ili što su nazavili za Goleš planinu. Tu je bio jedan renesansni, da kažem, broj ljudi koji su se angažovali, sjajnih, poštenih, rodoljuba, koji su se naravno razočarali. Šta su partije danas? Lukrativne organizacije koje se bave uglavnom profitom, lideri su vođe čopora, tu dolaze poslušni, anemični, leukemični, koji nemaju svoje mišljenje, koji nemaju svoj stav. Ako to bi govorio profesor Slobodan Turlakov, takođe jedna značajna ličnost u mom životu, on je smatrao da su političke partije naše najveće zlo, i to ne samo sad, nego čak i u 19. veku, da su u stalnoj trci, ovi što su dole da budu gore, a ovi što su gore da nikada ne budu dole. I da, izneverene su ideali, razočarani smo, ali život nije prestao postoji, stekli smo iskustvo, više tu grešku ne možemo da napravimo, koju smo pravili početkom 90. kada smo naivno verovali da zaista oni što se pojavljuju zaista to misle. Mislim da ta naša služba, ako je bila naša, ja zaista ne znam ni čija je bila, jer tu je bio i savezni sup i stranci su se pitali, ja mislim da je dobar deo toga određen od stranih službi, kao što su konačno radili od 45. kao što smo slavili dan ustanka, je li tako? Na Ivanjdan, kada Žikić Jovanović ubije dva Srbina, dva policajca s leđa, jednom je dete u Kolevci, roditelji su im prešli Albaniju, i mi nakon toga bezmalo 50 godina slavimo jedan satanistički, da kažem, kult. Pala je srpska krv i mi to slavimo kao dan ustanka. Hoću da kažem, politika, što bi Orvel rekao, su simboli. Vrlo često i trebamo pratiti te simbole. Šta smo sve prošli, dobro smo se snašli. Pa uključujući i te 90. godine, nismo iskoristili tu mogućnost da tu hereditarnost, koja je naša najveća zla kob, da kažem, srpska, to nejedinstvo, da usaglasimo, zato što oni koji odlučuju našoj sudbini očigledno to nisu želeli. Tako da smo i tad, kao i danas, bili podeljeni na leve, desne, ne znam, proruske, prozapadne, što u suštini odgovara našim neprijateljima, jer kad smo razjedinjeni, kad smo slabi, onda smo naravno i lak plena. S tim u vezi, kad su političari u pitanju, mislim da svako od njih imaće svoje mesto, ne samo u istoriji, nego imaće i svoj politički testament, kraj njihov govoriće o njihovom čitavom putu. I mislim da je tu sudbina neminovna, da svako na kraju zasluži ono što je dobio. Te tako o Miloševiću možemo govoriti, o njegovom kraju, njegov politički testament i to što je ukinuo, promenio Ustav 74. izvinjavam se, nažalost nije ukinuo pokrajine, očigledno da je to bilo nemoguće u to vreme. Rezolucija 1244, Dejton, to je njegov politički testament. Đinđićev kraj takođe govori o njegovom putu, o njegovom početku, taj njegov intervju koji je dao Đuri Bilbi, ući ću u istoriju, i intervju koji je dao televiziji Banja Luka 7 dana pre nego što će biti ubijen. Možda i među prvim razgovorima, intervjuima koje je Zoran Đinđić dao po dolasku iz Nemačke kod nas, uradili ste vi. Oni koji vas dobro znaju,
jasno im je da nikada niste bili na toj poziciji demokratske stranke i javno proklamovane politike, pri čemu ja pravim i razliku da politika demokratske stranke je jedna do Đinđićevog ubistva, a druga koja se onda negde nametala. A negde ste uporedili Zorana Đinđića sa Mihajlom Obrenovićem. Da, to je... Ko je bio Zoran Đinđić po vama i kako ćemo ga pamtiti? Zoran Đinđić je bio po meni, dakle ja sam još nosio minđuš u toj prvi intervju kada je došao iz Nemačke, posle sam uradila više i čak smo stvorili jedno prijateljstvo, mogu slobodno reći, kad je 99. otišao u Crnu Goru, kad je pobegao i kad se vratio, mislim da sam bila možda jedna od prvih s kojom se čuo. Ja sam uvek bila nacionalista i nisam ja uopšte to krila i znam da mu je tad i Duca Bogdanović govorio: ne pokušavaj da promeniš Olivera, ona je četnikuša, bit će i ostaće. I uopšte ja ne mislim da mi moramo biti prijatelji ako smo istomišljenici, mi nismo sekta, dakle mislim da vaše drugačije mišljenje u nekim stvarima mene može samo da obogati. U svakom slučaju, Đinđić je bio sve, samo ne ono što su njegovi navodni politički istomišljenici nakon njegovog ubistva pokušavali da dokažu. On nikakav nije bio anacionalan. Oni su čak pokušavali tu noć da dokažu da ga je ubila mafija, odnosno da je on bio čovek koji je sklon korupciji, mafiji, ne znam, nekim zakulisnim radnjama. Pre toga je prethodila ona čitava serija Brazil, kupovina zemlje i tako dalje. On je bio nacionalista Obrenovićevskog tipa, on je potpuno bio nacionalno svestan. Ja u jednom od tekstova svojih, da i njegova naslovna strana, upravo pišem tad, 95. godine, kad je smenjen sa mesta gradonačelnika, da me neodoljivo podseća na Mihajla Obrenovića. Mihajlo Obrenović je pravio Balkan balkanskim narodima, finansirao je komite u Crnoj Gori, pravio je tajni savez sa kraljem Nikolom i tako dalje. Uz, naravno, narodno pozorište koje otvorio, finansirao i tako dalje. Zoran Đinđić je dokazao ko i šta je u tim svojim intervjuima. Dakle, da skratim priču. Setite se nakon 5. oktobra šta su predstavnici, mislim, Komšić ili Lagumđija, nisam sigurna, rekao je: sve što nam je obećao Koštunica, ispunio. Sve što nam je obećao Zoran Đinđić, on nas je prevario. On je bio čovek koji je bio kum u crkvi i pitao ga je sveštenik da li je kršten, rekao da, kršten, uopšte nije bio kršten. Dakle, on je, uopšte nije bio dehristijanizovan čovek, čovek koji ne veruje. Konačno, sve to što je uradio za hram Svetog Save pokazuje da je bio i obrazovan, da je smatrao da je to nešto što treba da se uradi. Hoću ja kažem, on nije bio Čeda Jovanović. I on to eksplicitno u svom poslednjem intervju kaže: nećemo da zamenimo teze i da pričamo o Srbima na Kosovu i Metohiji. Mi pričamo o prisustvu Srbije na Kosovu i Metohiji. Oni mogu dobiti autonomiju, Albanci, ali Kosovo i Metohija su deo Srbije. I bilo je jasno njegovog intervjua da je imao probleme, konačno Nemci, Špigl ga je nazvao drugi Milošević. On je nakon 7 dana ubijen. Ako mene pitate zašto, koga je ubio? Pitam. Ubilo ga je Kosovo. Ja apsolutno stojim iza svojih reči. Konačno, i knjiga je napisana. Napisao je naš kolega iz pečata Vrzić. Da, vrlo dragocena. Treći metak. Jeste, jeste. I znate, kad se ubije jedan državnik, on se ubije zbog svoje politike. Mihajlo Obrenović je sličnu sudbinu. Ubijen je... koga je video ga britanski ambasador, ti koji su ga ubili tu noć su pohapšeni, odvedeni u zatvor na Karaburmi i svi streljani. Slično se desilo i sa ubicama Zorana Đinđića. Odmah tu noć na RTS-u su imali sve njihove fotografije. To je zanimljivo, da. Da. I
12. marta je on ubijen. Uveče smo dobili fotografije, sve. Ista stvar je sa Mihajlom Brenovićem. Ja naravno, kad sam pisala taj tekst, nije mi ni na kraj pameti palo da to može da se desi. Kasnije su neki povezivali, pa sam se setila, čak u jednom trenutku mislila sam da će me neko pozvati kao inspiratora zločina zbog toga. Ali potpuno identično. Sad znamo da Mihajlo Brenović je ubijen zbog stvaranja balkanskim narodima, zbog tajnih sporazuma, zbog finansiranja komita, da ne postoji drugi razlog. Ista stvar je sa Zoranom Đinđićem i najčešće se nikada ne sazna zašto je ubijen John Kennedy. Pa ne znam, zašto je ubijen kralj Aleksandar? Naš, koga je ubio? Mi danas nemamo odgovora na to pitanje, zato što uvek neki interesi, drugi, veći, stoje iz ubistva jednog monarha, premijera, predsednika i uvek je u pitanju politika, a ne korupcija, a njegovi, da kažem, partijski drugovi, da se tako izrazim, su sve učinili nakon njegovog ubistva upravo da dokažu da je on sve ono što nikad nije bio. On je jedan hrabar čovek, koga je bilo nemoguće uplašiti, patriota, nacionalista na najlepši mogući način, da voliš i poštuješ svoju zemlju, kao što poštuješ i sve ostale, i rekao Obrenovićevskog tipa. On jeste izručio Miloševića na Vidovdan i na neki način Vidovdan ga je kaznio, ali je mislio da će izručenje Miloševića, što je bila najveća greška, završiti sa svim našim obavezama, jer je verovo naivno da je Milošević problem Srbije. Problem Srbije nikad nije jedan čovek i nije jedan vreme. Dakle, onog trenutka kad si izručio Miloševića, morao si da izručiš sve što se desilo. Zver nije bila zadovoljna, tražila je više i više. Na kraju uzela i njega. Tako da, iz svih tih stvari mi danas možemo da izvučemo iskustvo šta i kako da se ponašamo, šta smo dobili sa svim tim ustupcima, zašto smo to radili. Po meni je jedna od najstravičnijih stvari to što smo mi izručili naše branioce Kosova. To što je uradio Koštunica u papučama. Hrvati su bar otišli u svojim vojničkim uniformama, ispratili su i otišli su kao junaci. Mi smo naše hvatali po bolnicama, u papučama, u vrećama. E sad, zašto je to strašno? Zato što ste poslali poruku da je odbrana Kosova zločin. Znate, mi nikog nismo napali, mi smo branili svoju zemlju. Po meni, po cenu ne znam čega, Pavković nije smeo da se izruči, koji danas, iako je služio 2/3 kazne u zatvoru, jer je on simbol odbrane Kosova, kao što je bio i Milošević. I pravljeni su strašne greške, sve u smislu, ne znam, ne samo se dodvorimo, nego misleći naivno da će se naš status poboljšati. Mi sad nismo shvatili da mi prijatelje nemamo na zapadu, da mi za njih nikada kao narod nismo značili ništa. To celokupna naša istorija, dokazujem sad da ne idem u istoriju i da ne iznosim primere. Prosto oni žele da nas satru, oni žele da nas nema. I to je njihova politika. Mi toga moramo biti svesni i prema tome se odrediti. Situm Vocun je govorio da ukoliko Zapad dozvoli da Srbi prevladaju na Balkanu, to će biti pobeda Istoka nad Zapadom, a da oni kao zapadnjaci to ne smeju da dozvole. Tako. Te shodno tome, zanimljiva su sad iskustva i onih socijalista koji su vladali Miloševićev kadar, dakle 90. godina, kao i ovi koji su vladali posle 5. oktobra, da sada kada upoređuju svoja politička i životna iskustva iz tog perioda, da maltene je ono što je konstanta, kako i vi kažete, jesu zapadni pritisci, zapadne ucene, bez obzira da li si isporučio Miloševića, generale, Karadžića, Mladića, bilo koga. Ja lično mislim da Miloševića nije, da nismo smeli ni Miloševića, ni bilo koga od tih predstavnika državnog vrha, da i političkog i vojnog, da isporučuje. Pa izvinjavam se, on nema 2 metra zemlje, Milošević.
predsednik države koga su Srbi birali kao svoje grobno mesto, što nema i Draža Mihajlović. Bili su kukavice, nisu imali hrabrosti da ga sahrane. Znate, taj kolonijalni mentalitet, ta beda moralna, o čemu je po meni sjajno pisao naš pesnik Sloba Raketić, kada je govorio i pisao i govorio u mojim emisijama da politika mora da računa sa moralom, kao što moral mora da računa sa politikom. Jeljcin je bio upropastitelj Rusije. Upropastitelj. Kako je sahranjen? Uz najviše počasti. Zato što je predsednik Rusije. Mi možemo, naravno, svim političarima, mi možemo od Karađorđa krenuti, svakom ćemo, naravno, naći stvari koje nisu dobre, s kojima se ne slažemo, greške itd. itd. Uopšte nije sporno. I kad je Milošević u pitanju, ali ja o njemu govorim kao o simbolu otpora. 90. godina o nekom koji je promenio taj Brozov ustav, koji je govorio na Gazimestanu 1389. koji nas je probudio iz nekog višedecenijskog sna kad smo praktično prestali da budemo narod. U sve njegove greške, da li se rat mogao izbeći? Pa rekla sam, Tuđman je rekao, rata ne bi bilo da ga nismo hteli, mislim, možda smo mogli 6. aprila. Hoću da kažem, to odsustvo samopoštovanja, da vi dozvolite da sahranjuju predsednika tamo noću u nekom dvorištu, zapravo govori o kompletnoj toj kvislinškoj ekipi koja je tada vladala. Ja nemam problem da govorim o njemu i o Đinđiću, zato što ja nikada nisam bila član jedne partije, niko mi, hvala Bogu, potičem iz porodice, pa mi je otac ostavio stan, niko mi nije dao stan, poslovni prostor, ne vladinu organizaciju, nikada nijedan projekat nisam imala preko koga bi me bilo ko finansirao. Ja nemam problem da govorim o Miloševiću, ali je jadno i tužno da to ne govore oni koji su bili njegovi saborci, savremenici tog vremena. Evo, umalo ne rekoh, pa ne znam da li je pametno, kažem, ali me strašno razočarao profesor Slovenko Terzić. Zašto? Zato što znam da je bio deo tog sistema, bio je čak i svedok Miloševiću. Imao je nedavno intervju kod Marića. Dakle, ja nikad nisam bila u prilici da budem ni 5 kilometara od Miloševića, bilo koga. Sve predstavnike SPS-a ja sam upoznala nakon 5. oktobra. Vi pogledate ko je kad dobio stan, ko je gde živa i bit će vam jasno. Vama ne može da da stan opozicija, mora da vam da vlast. Vrlo je lako, kako da vam kažem, sve nas na neki način proveriti da vidimo ko je gde pripada u kom vremenu. Razočarao me zato što na stranu, dakle, ti odnosi kontakti bliski, nemam ništa protiv toga, ali je bila neka emisija o Miloševiću, pa je profesor Terzić, koga poznajem godinama, tako pričao o njemu kako mu je Milorad Ekmečić, koji je jednom bio kod njega, rekao, ili, pardon, Samarčić, profesor Samarčić Radovan, kako se on ne razume u istoriju. Da li je moguće da vi nemate hrabrosti, samopoštovanja, da kažete, ja njega poznajem, s njim sam razgovarao nekoliko puta, imao sam priliku da iznesete i kritičan stav, ništa nije sporno. Hoću da kažem, to pilatovsko pranje ruku, to je nešto što što je upravo proizvod tog Brozovog vremena o kome smo pričali, tog ketmanstva, jedno pričam, drugo radim, treće mislim, i mi smo i danas svedoci da imate strašno malo ljudi koji govore jasno srpski i da stoje iza onog što govore i da nemaju problem. Mislim da je važno i dragoceno, možda nisam trebala pomenem, ničim izazvana, ali prosto mi je se tako dogodilo. Mislim da imamo obavezu da iznesemo naše stavove za koje ja naravno ne tvrdim da sam u pravu za sve ovo, prosto to je moj stav. Ja tako mislim, stojim iza toga, ali mislim da je to obaveza i dužnost svakog onog ko pretenduje da bude naročito istoričari i akademici, da nam saopštavaju istinu, jer mi i danas, nakon toliko vremena, nemamo zvaničnu istinu. Zašto je razbijena multietnička, multikulturalna, multikonfesionalna Jugoslavija? Da li je kriv Milošević
ili su krivi stranci i tako dalje i tako dalje. Mi prosto moramo, ako smo napravili grešku u Drugom svetskom ratu i učili sve one ofanzive gde je Broz galantno žrtvovao Srbe po 50.000, ako smo učili lažnu istoriju, pa mislim da je došlo vreme da kao savremenici svako od nas kaže ono što misli, zna, a istoričari su tu da napišu tu zvaničnu istoriju, šta se nama desilo krajem 20. veka, zašto nam se dogodilo. Ta Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija po ideološkim osnovama, ona je potpuno odgovarala ovim pravilima multietničke, multikonfesionalne Evropske unije koja se propagira. Zaista jeste pitanje zašto je razbijena ta država i zašto su je razbijali upravo oni koji nam danas drže te pridike o toj multietničnosti, multikonfesionalnosti. Ja samo da kažem, ne bih ja stavljao znak jednakosti između meni omiljenog Draže Mihajlovića i Slobodana Miloševića. Mislim, kao dva srpska simbola, to hoću ja kažem, kao dva srpska simbola. I o jednom i o drugom danas ne može da se govori, ne sme da se govori. Ako pomenete, izlažete se neprijatnostima, pre svega sa strancima, jer ono što se od nas sad hoće jeste da prihvatimo jednu zvaničnu istinu po kojoj smo mi krivi za sve, krivi je Milošević, da njega nije bilo, ptice bi pevale i ruže cvetale, u tom smislu, naravno, da ne može da se pravi apsolutno i različito vreme i različite ličnosti, slažem se s vama, ali orvelovski, politika su simboli. A što ga Olivera ne sahrane ovi danas, evo, cela ova ekipa koja danas vlada, i Vučić, i Dačić, i Vulin, svi su oni bili možda ovo mladinci u onom vremenu kad je Milošević. Iz istog razloga zbog koga nismo pronašli kosti Draže Mihajlovića. Ja sve vreme upravo o tome govorim. Dakle, da ono što je tajno bude javno, kako piše u našem Novom Zavetu. Neće se ni njegova porodica vratiti nikada, zato što to strance ne dozvoljavaju. Zato što je Milošević simbol, bez obzira na negativna, pozitivna mišljenja, ja ulazim u problem kad pričamo o Draži Mihajloviću, mnogo je oni koji su indoktrinirani i kokardama i bradom i tako dalje, i Kalabićem. Oni su srpski simboli. A pošto su srpski simboli, a ne jugoslovenski simboli, oni se moraju demonizovati, satanizovati, i Milošević, što mislim da je sramota za jednu državu, da predsednik bude tamo negde u nekom dvorištu, ne znamo gde, sahranjen, i naravno da njegovi saborci nikada neće doći na tu ideju koju ste pomenuli, da se upokoji, opelo, zapokoji duše za sve ono što je učinio i što nije učinio na kraju krajeva. Možemo mi njega kritikovati i zbog Krajine i Bljeska i Oluje, ali taj narod tamo nije doživao ono što je doživao 1941. godine. Milošević je mrtav 20 godina, Srbi se ne vraćaju i niti se neće vratiti, što govori o projektu. Srbija je ta koja je primila 500.000 izbeglica i sve ono što smo prošli, a bila je dakle odluka ili im pomoći i uvući u rat, u inflaciju, sve ono što nam se desilo, ili ih pustiti da dožive sudbinu 1941. godine. Hoću ja kažem, nikada vreme srpsko nije lako, ni 1941. ni 1991. U mnogo čemu su ta vremena identična i mnogo je grešaka i mnogo je tu bilo strašne stvari koje se dešavale, od bogaćenja, od stvaranja tajkuna, ali to je i vreme, ja pišem jednu knjigu, otkriću vam tajnu, to je jedno vreme o ljudima. Znate, sad nemamo vreme i neću da opterećujem vaše gledaoce, ali znam sigurno, recimo, bilo bi vrlo zanimljivo da znate, prije kad je bio rođendan Miri Marković, ko je sve bio na onoj kapi sa buketima cveća? Govorim o tom ketmanstvu koje se kod nas onako pustilo je korov. Ista stvar je i danas. Sadašnji predsednik je, mislim, okružen ne poltronima, oni su potpuno benigni poltroni, to su oni što kažu dobar dan šefe, baš ste lepi danas, divno su vam deca, vaspitana su, ketmanima koji ne preziju ni od čega da bi došli do profita, do statusa, do novca, koji vam podilaze, koji vam ne govore ono što misle. To je to okruženje koje je pratilo Miloševića, to su ti
čuveni bogataši sad koji vedre i oblače po Srbiji, sve se to nastavilo i na moje veliko žaljenje, to i danas primećujem u slučaju sadašnjeg predsednika, a okruženje je ono koje vas vuče gore ili vas vuče dole. Prosto to je zakon života. Ja ću sada javno priznati da sam ja učestvovao 5. oktobra u onim demonstracijama ispred Skupštine, jednostavno komunisti, posebno ovi julovci, više to nije moglo da se trpi, po mom nekom uverenju, mislim da je to toliko bilo već trulo, narod je želeo neku slobodu, želeo neku demokratiju, želeo monarhiju, želeo kralja, želeo da govorimo srpski javno i glasno i u našoj prestonici, a ne nekim čudnim kvazi srpskim jezikom i terminologijom. Sa druge strane, evo sada posle 20 i više godina od tog 5. oktobra, ja sam svestan da je neka čudna ekipa došla na vlast 6. oktobra, kada sam išao tamo da vidim, slavili su neki ljudi koji nisu bili ispred Skupštine 5. oktobra. Šta je narod očekivao i želeo da se desi 5. oktobra, a šta nam je u stvari 5. oktobar doneo? Pa, svi su očekivali srpsku revoluciju. Dogodila se okupacija po meni. Potpuno razumem da su ljudi bili nezadovoljni, sada ne pričamo o sebi, o otkazima, inflacija, bez para. U egzistencijalnom smislu to je najteži period moj. I ne samo moj, pretpostavljam većine ljudi. Srbi su tu samo iskorišćeni kao obmana i ljudi koji su bili zaista su verovali da dolazi srpska revolucija i da će se Srbi pitati konačno, a u stvari za mene je to prva obojena revolucija, Cija je odradila svoje, Mogomer je to doduše lepo i objasnio se u svojoj knjizi, ušao je novac, jednostavno sva ta naša nadanja su izneverena, prodane, mislim da smo vrlo brzo to shvatili i po meni tad zapravo Srbija postaje okupirana država i ja sam davno već ima više od 2 decenije napisala da mislim da smo mi tad izgubili svoju državu i pitanje je kada ćemo je ponovo imati, kada ćemo se pitati, jer ne zaboravite, neću mnogo o Miloševiću, samo jedan detalj. Recimo, Milošević je za vreme svoje vladavine Telekom prodao 49% posto za 1.600.000. Ja pamtim da sam u svojim emisijama, bio je gost Mićunović, mi smo ga napadali, posle bio i Đinjić, on to tajno uradio, prodao, kakva 1.600.000.000 i tako dalje. 49%. I on je dozvolio da svi građani otkupe svoje stanove. Na zapadu je bogat čovek koji ima svoju nekretninu i svoj stan. Dakle, mi smo za nekoliko stotina evra postali vlasnici svojih stanova. Posle 5. oktobra došlo je do privatizacije. Dakle, da to nije urađeno, svi oni koji su pokupovali firme za 3 evra, 4 evra, konačno Čeda Jovanović, on je kupio sve Maderine objekte, mislim, on je bio vlasnik preko 70%, svi ti stanovi bi pripadali tom vlasniku. Hoću da kažem da je to jedna velika stvar koja je urađena za običnog čoveka, što je uspio da postane vlasnik svog stana, a da taj stan danas nije u rukama, ne znam, neke američke kompanije, više se ne zna niko je šta kupio i ne znamo ni šta imamo sem tog EPS-a koji on uskoro ne bude prodat njima. 5. oktobra se dešava ono što Milošević nije hteo, privatizacija, prodaja firmi, stvaranje, da kažem, ovi koji su bili bogati postali su još bogatiji. Prva tri zakona su zakon o radu, zakon o privatizaciji i zakon o Haškom tribunalu, izruči sve branioce Kosova, zakon o radu, radnici ostaju bez ikakvih prava, izlaze na ulicu, izbacuju se na ulicu zapravo, radnik kad je na ulici on nema nikakvu društvenu ulogu ni vrednost, postaju potpuno, da kažem, nevažni i zakon o privatizaciji da određen sloj ljudi pokupuje sve što je vredelo za male pare, odnosno za pljačku. Koliko god da smo mali, nismo mi tako beznačajni kao tržište za strance, svedoci smo da to nije prestalo, da se to nastavlja i da danas gledaju u EPS kao u jedan, da kažem,
onako, mislim, Amerikanci, dobar način da nam i to otvoji, da praktično onda nemamo ništa. U tom smislu, kad govorimo o 5. oktobru, imam vrlo negativan stav i smatram da smo zaista ta državu izgubili i proći će mnogo vremena kad mi svoju državu vratimo, i zato mislim da to nisu laka i jednostavna pitanja. Nama se stalno podmeće to kao bolje sutra, investicije, kakve investicije, mislim, jeftina radna snaga, mi njima dajemo da bi otvorili fabriku, takve subvencije što ne dajemo našim ljudima. Mislim, to je jednostavno priča koja naravno ne prolazi kod običnog sveta, i mislim da taj trend se nastavlja. I ono što sam naučila 90. godina, mnogo je bilo partija, mnogo je bilo sjajnih ljudi koji su imali partije. Onaj ko nije bio na računu stranaca ili službi, taj je nestao sa političke scene, i to treba isto biti jasno. Dakle, na ovaj ili onaj način, svi koji su tu trebaju nekom, iz nekog razloga. Govorili smo u toku emisije o toj zapadnoj srbofobiji. Da li je ta zapadna srbofobija samo balkanski rukavac one glavne fobije, to je zapadna rusofobija? I da li primećujete neke paralele između načina na koji se Zapad ophodio prema Srbima 90. godina, maltene skoro i istovetan danas kada optužuju Rusiju i Ruse za agresiju na Ukrajinu, za zločine, pa eto, postoji taj Haški tribunal koji je sudio isključivo Srbima. Da. Evo sada se pripremaju u Evropskoj uniji, Kijev pokušava da i u Ujedinjenim nacijama se izglasa da se formira jedan poseban sad tribunal koji će suditi Rusima za zločine i agresiju na tlu Ukrajine. Da, koliko god da ljudi kažu da ne postoje međunarodno pravo, oni vrlo drže do toga da na nivou institucija ozvaniče krivicu, u ovom slučaju Srba, a sad Rusa. Zašto? Da bi amnestirali sebe. Jer rat u Ukrajini je počeo pre 2014. godine, dakle, 8 godina su ubijani Rusi, i setimo se Odese, živi su spaljeni, 46 ljudi, jedna trudnica. Zašto? Zato što su se borili za ruski jezik koji im je bio ukinut. Oni koji su pokušali da prežive, oni su ubijeni na licu mesta, hitna pomoć nije došla i tako dalje. Svet je bio potpuno ravnodušan prema tome, kao što je bio ravnodušan prema nama, kao što je bio ravnodušan prema Golom otoku. Pa taj Goli otok je radio 10 godina. Da li je moguće da niko u svetu nije rekao, čekajte, mislim, u srcu Evrope ima jedan koncentracioni logor gde ljude stavljaju u rupe gde su zmije? A to mi je pričala ćerka jednog informirovca koji je bio tamo, pošto ga nisu mogli uplašiti, jedino se plašio zmija, onda su ga stavljali u rupu gde je bilo na desetine zmija. Jedno strašno mučilište. Ko je koga mučio? Partijski drugovi, ovi što su bili, da kažem, nekad zajedno, više nisu, i uglavnom su tu bili Hrvati, naravno, a na Golom otoku samo Srbi. Ja sam krenula sad od digresije, prosto ne znam gde da se vratim, ništa je bilo pitanje, ali... Zapadna rusofobija. A da. Paralele između... Da, naravno, pa sve je isto, sve je isto. Postoji srbofobija, opet, zato što oni kažu, mi smo mali Rusi, to je engleska sintagma mali Rusi. Rusi se ljute kad mi to kažemo za sebe, oni kažu, vi niste ni u čemu mali, vi ste veliki. Postoji, ona naravno ima veze sa pravoslavljem, Vizantijom, Trećim Rimom i tim našim identitetom, i već ih je to reklo od Zbignjeva Bžežinskog, da je pravoslavlje opasnije od komunizma, da se ne ponavljam. Zašto? Zato što je to naše pravoslavlje, izvorno pravoslavlje. Suprotnost, da kažem, onom drugom. Sa rusofobijom sam se srela u Švedskoj. Živjela sam u Upsali, gde je Zbignjev Bžežinski prvi put održao, to je univerzitetski centar, onaj čuveni, da kažem, pre šahovske table, govori tako o razbijanju Jugoslavije. Već tad se govorilo da će biti rata ovde, da će se završiti na Kosovu, što je meni to stvarno izgledalo kao, mislim, ono, ne teorija zavere, nego tako neko naučno-fantastični film, ali se odlično sećam da će se završiti na Kosovu.
postoji srbofobija i postoji rusofobija i one su, da kažem, proizvod jedne obezbožene Evrope koja nije hrišćanska Evropa, ona je to prestala da bude davno, 1789. godine. Mi smo njihova suprotnost, mi smo njihov antipod i mi smo ono čemu piše Dostojevski u svom Inkvizitoru. I to se neće naravno zaustaviti bez jednog velikog potresa koji se po mom mišljenju priprema. Rusi se pripremaju za svetski rat, to je jasno. Njihove fabrike oružja rade 6 dana, 3 smene. I sad da ne otvaram tu temu, mislim kako će se završiti. Ono što je za mene zanimljivo, ako mi dozvoljavate, jeste ta rusofobija koja se ovde i dalje vrši sa tim čuvenim pitanjem zašto Srbi vole Rusiju i zašto Srbi idu kao dobrovoljci. Samo neko ko je plaćen da to pita ili neko ko nikad ništa u životu nije pročitao možda postavi tako glupo pitanje. Dakle, to su ontološke stvari, da ne pričam kad smo se mi sreli, davno, davno, kod Svetog Save, ja? Kod Ivana Silnog, odnosno Ivana Groznog, koji je krunisan krunom cara Dušana, ali da zanemarimo to. Zašto Srbi vole Rusiju i zašto Srbi kao dobrovoljci idu u Donbas? Pa zato što su Rusi bili ovde jedini i 1991. i 1999. i svoje kosti ostavili na Kosovu i u Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj postoji dan srpskih dobrovoljaca i imate groblje Romaniji, a imate i u Višegradu, tu ima jedna planina Zaglavak koja se zove, to je bila glavna kota odbrane Višegrada, to su držali Rusi. To su bili mladi ljudi, da kažem hrišćani, tu noć pre te čuvene bitke njima je kandilo se prevrnulo i iscurelo, oni su rekli da su znali da ih čeka velika i odsudna bitka i da će mnogi izgubiti život, branili su i odbranili i izginuli. I svi su sahranjeni tu i njihove majke dolaze svake godine i Republika Srpska je uvela kao državni praznik ruskih dobrovoljaca. Dakle, kad smo bili sami, bez igde ikoga, oni su bili jedini koji su nam pomogli i takvih primera je mnogo. Ali to nije eksces. Rusi su ovde bili i u prvom srpsko-turskom ratu. 6.000 ih je došlo i 600 oficira koji su komandovali Moravskom divizijom. Črnjeje, mislim da se zvao general koji je komandovao. Tu je grof Bronski, čije srce, da kažem, sahranjeno. Kod Aleksinca junak, Tolstoj je napisao Anu Karenjinu po njegovom liku, dakle najprodavanije knjige na svetu, on je svoje srce ostavio ovde, telo mu je majka odnela za Moskvu, prisustvuje kralj Milan, naš mitropolit, to je bio veliki događaj. Učestvovali su i u drugosrpsko-turskom ratu, učestvovali su i u prvom srpskom ustanku, kad su Francuzi i Britanci učestvovali na strani Turske. Hoću ja kažem, to su dubinske stvari, ontološke stvari, da ne pominjem Lugans, da ne pominjem Bahmut, pa tu su kosti Pavla Isakovića, pa tu su seobe Crnjanskog, da, ovo sad kad govore, to je glavni, da kažem, centar Bahmut. Slaveno-Serbija, Nova Serbija. Tako je, vi ste i knjigu izdali, dakle, od te puste zemlje Srbi su napravili obećano zemlje. Kad su oni sad tu iskopavali, tu su i kosti Srba koje su tu zemlju naselili. Hoću ja kažem da je to gotovo nepristojno pitanje. Može neko se ljuti ili ne ljuti. Ja sam vaspitavana i učena, smo mi isti narod. Jedina razlika je što mi imamo krsnu slavu, oni imaju imendan. Ali toliko je simboliki, dobro je, toliko kontinuiteta od cara Ivana koga sam pomenula, koji je Srbin po majci i po baki iz Jakšića, porodice Jakšić, koji je, kažu, prve diplomatske odnose koji se računaju za diplomatske je pismo njegovo Sulejmanu, caru Turskom, u kome traži da ne napadaju Hilandar, da spasi tako dalje, pošto on je finansirao naše monahe u Hilandaru u to vreme. I kažem, to je čitava naša istorija. I danas vi imate, dakle, te čuvene analitičare koji
imaju čak i angažmane sa našim ministarstvom inostranih poslova. To su kao neki centri za, ne znam, neke strateške studije. Valjda ovi sa zapada bolje nisu mogli da nađu školovanije, koji kažu, eto, grupa Wagner, koja je sad takođe predmet ove propagande, je dobila ime po kompozitoru Wagner, koji je jako podržavao Treći Rajh. Dakle, oni bolje nisu mogli da nađu kandidate koji ne znaju da je Wagner umro pola veka pre nego što je Treći Rajh nastao. Dakle, ljude bez znanja elementarnog. Ali su im potrebni za propagandu koja, naravno, sve statistike kažu, apsolutno ne daje nikakav rezultat, jer su, opet se vraćam, to ontološke, dubinske stvari koje ne može nijedan spin majstor na kugli zemaljskoj da promeni i da mi od ovoga što jesmo postanemo nešto drugo. Dakle, braće u Hristu smo, eto. Evo, skoro će biti godinu dana od kako je otpočela ta specijalna vojna operacija ili ova ruska dejstva na teritoriji današnje Ukrajine. Da li prisustvujemo, kako kaže Sergej Lavrov, jednom stvaranju multipolarnog sveta i da je ovo što Sjedinjene Američke Države rade na tlu Ukrajine može da se stavi po znak jednakosti sa vojnim intervencijama koje je vodio i Napoleon protiv Ruske carevine, kao i Hitler ili u Drugom svetskom ratu? Sve isto. Setite se ko je bio u Napoleonovoj vojsci. To je bilo Francuza i svih ostalih, kao i ispod Staljingrada. Francuza je bilo 60.000, čak su bili Britanci i Grci. Jedini koji nisu bili, bili su Srbi. Nedić je uspeo zajedno sa Dimitrijem Ljotićem da se izbori da Srbi ne idu. Jer je razumeo i shvatao da Srbi ne mogu protiv Rusa. Dakle, uspeo je u tom trenutku, Treći Rajh, znamo šta je bio. Čitav svet je bio protiv njih, kao i sa Napoleonom, i znamo kako se završilo. Postoji jedna poslovica ruska koja kaže da oni dugo sedlaju, a brzo jašu. A to znači da se dugo pripremaju za rat, ali kada uđu u rat, oni idu do kraja. Napoleon, ušli su u Pariz. I s tim u vezi moram da kažem, od 30 generala ruskih, 10 je bilo Srba. To je važno. Kad govorimo o tim našim vezama, ne znam, Šević, Popović, a jedan naš iz Vršca, general je i uhapsio, odnosno priveo ovog francuskog admirala. Dakle, 10 generala su bili Srbi u tom ratu protiv Napoleona. Mislim, to je NATO pakt, ili već ne znam kako da nazovem današnjim rečnikom, to je ono kao nas kad su bombardovali 19 zemalja, jel? To je tako i danas. Dakle, mi ovde imamo rat NATO pakta ili te atlantske, severnoatlantske alijanse protiv Rusije. Kako će se to završiti? Možemo sad izvlačiti zaključke istorijske ovakve i onakve, ali ja sam sigurna da svet više neće izgledati kao što je izgledao, da ništa neće više biti isto kao što je bilo i da Rusija ne sme jednostavno ovaj rat da izgubi, da se oni dobro pripremaju, da imaju strategiju koja nama možda na prvi pogled vrlo često nije jasna, a to je prvo uništi svoje oružje. Kad uništiš oružje, lako uzimaš teritoriju, oni su to uradili. Uništili su oružje koje su imali iz Varšavskog pakta, iz Sovjetskog saveza, ovo koje dobijaju od zapada, i već tu postoji problem oko nabavke oružja, koliko će ko dati, da li može da da i šta recimo ako Kina krene na Tajvan ili ne znam nešto se desi nepredviđeno preko Baltika. Italijani su već ozbiljno zabrinuti, kažu da oni ne mogu da proizvedu toliko. Rusija je prodala nedavno Indiji 50 tenkova i 200 aviona. Znači, u ovim uslovima oni su presjemnički država, jedina država koja ništa ne treba sa strane, naprotiv, mogu i da izvaze. Hoću ja kažem, svet ulazi u jednu zaista ozbiljnu fazu, ja očekujem tako jedan ozbiljan rat.
ne znam šta je njihova granica, Dunav ili već šta planiraju, teško je nagađati. U svakom slučaju svet neće izgledati kao što je izgledao, Evropska unija zaista postaje jedna potpuno, mislim, organizacija na momente tragično komična. Apsolutno ne možemo govorimo o bilo kakvom suverenitetu i sad neko bi rekao, a ovaj nemačko-francuski plan koji nam dolazi, mislim da je jako važno da nama svima bude jasno da to nije nikakav nemačko-francuski plan, to je američki plan i uopšte zašto je pitanje Kosova izmešteno u Evropsku uniju, a nije u Ujedinjenim nacijama, zato što su upravo Amerikanci insistirali kod tadašnje vlasti da se pitanje Kosova prebaci u Evropu. Zašto? U Ujedinjenim nacijama zbog Rusa oni nisu mogli da završe svoj pir sa Kosovom. U Evropskoj uniji, gde apsolutno drže sve pod kontrolom, oni to mogu. I mi danas imamo situaciju da se pojavljuje nemačko-francuski plan, a uopšte nisu, da kažem, nije u njihovoj nadležnosti da govore o suverenitetu. To je u stvari američki plan, da nije američki, ne bi predstavnik američkih država Escobar bio tu. Mislim, ako je on tu, onda zašto nije tu i ruski predstavnik ili konačno koga je pozvao? Mislim, skoncentrisani su svi otimači naše zemlje na jedno mesto, zar nije prirodno da bude neko iz Španije, iz Irana, nebitno država koje nisu priznala ako u ovom trenutku možda prejako ili Kine konačno. Hoću da kažem, nezavisno Kosovo je američki projekat, toga moramo biti svesni, ne smemo da nam zamažu oči sa pričom da oni sad rade neke korisne i značajne stvari za nas i da je njima bitna stabilnost. Evropa je, mislim, oni su marionete u čitavoj priči, potpuno nebitne, kao što je jasno da zajednica srpskih opština, to moramo reći, nije nikakav uspeh, ako neko planira da to predstavi kao uspeh, to je prvo priznajete nezavisnost Kosova jer je zakonodavna izvršna vlast u Prištini, a drugo, vi se taman pitate toliko da možete da izdajete ribolovačke dozvole Srbima da pecaju ribu na gazivodama. Eto, toliko se Srbi pitaju tamo, to jeste NVO, mogu oni da pričaju što hoće. Te, s tim u vezi, kad imamo sva ova iskustva, mislim da bi bilo dobro da se uozbiljimo, da jednostavno insistiramo na jednom misaonom prebiranju, konsensusu, zajedništvu, da vidimo šta i kako. Beznadnešnih stanja nema, ni u životu pojedinca, ni u životu naroda. Kad smo prelazili Albaniju, bili smo najtragičniji narod na svetu. Znate, samo zamislite tu sliku, te planine, tu vojsku, te ljude, te ikone. To je ona slika iz Novog Zaveta, da bi samo nakon 2 godine bili najpoštovaniji i najveći narod u Evropi. Mi imamo istorijsku šansu da budemo na strani pobednika, dakle na strani Rusije, da budem vrlo jasna i precizna. I ako smo mudri, ako smo pametni, i ako baštinimo istorijsko iskustvo, mi po prvi put u istoriji ne smemo biti gubitnici i ne trebamo biti gubitnici. Dakle, mislim da je došao trenutak kada nikakve spin podvale više nama ne trebaju kao društvu i kao državi. A neki vladaju upravo tako, složit ćete se. Pa, slažem se, mislim, čitav, da vam kažem, čitav svet je to. Šta je nama činiti u ovim mesecima koji su ispred nas, dakle i po pitanju tog francusko-nemačkog američkog plana, po pitanju sankcija Rusiji. Evo, da vas pitam, pošto ste jasno i glasno govorili o svim ovim prethodnim vlastima, šta mislite i o ovoj naprednjačkoj vlasti, imajući u vidu da oni dolaze 12. godine, da je ovo već 10 godine i da su neke tragove već onako ostavili za sebe do brane. Da, opet ću citiram sebe, kraj njihov govorit će o njihovom početku. Još je rano, ja još
ne mogu sa 100% sigurnošću da tvrdim kakvi će biti potezi vezano za ovaj francusko-nemački plan, za zajednicu srpskih opština, da se razumemo. Ja sam bila na ulici posle potpisivanja onog prvog briselskog sporazuma, bio je decembar, hladno i manje više, svi smo mi bili zajedno. Dakle, da mogu i da se pitam, ja bi poništila taj briselski sporazum, uopšte ne bi se više, da kažem, bavila njim posle 10 godina, znate, malo i neukusno, postali smo zid plača da kukamo kako mi ništa nisu, oni ništa nisu ispunili, mi smo sve ispunili. Možda je to strategija, možda to tako treba u tim nekim odnosima, ali to deluje i ponižavajuće. Znate, to deluje i ponižavajuće, a pritom tu možda se iskristališe neki princip, čak o čemu se tu radi. Mislim tu nije nešto se desilo da nam zamažu oči i da nam otvore oči, zapravo mi njima sve damo, a oni nama ne daju ništa, oni nama ne daju ni mrvice sa stola. Dakle, oko briselskog sporazuma potpuno sam bila jasna šta je moje mišljenje. Ja razumem da se nalazimo, kao što su se nalazili u teškom trenutku, okruženi neprijateljima, potpuno mi je to sve to jasno, ali dovoljno je vremena prošlo da možemo da podvučemo crtu i da vidimo sad šta i kako dalje. Postoje stvari koje mogu da podržim, koje je ova vlast radila, kao što postoje stvari koje ne mogu da podržim. Kakav će biti, mislim, kakav će biti kraj, ja ću vam reći tad šta mislim, ali taj kraj govorit će od početka. Još uvek verujem da stvari mogu da se promene. Neko ko je u dnevnoj politici, ko je pragmatičan, zna da samo oni koji podržavaju glas naroda, to je glas Boga, su garant svega. Vi možete doneti odluku koja neće naići na podršku većinskog naroda, ali vi morate biti svesni da će to izazvati strašne posledice, nemire, što ja ne bih volela. Ne bih volela da Srbija uđe u fazu nekog građanskog rata ili ne znam da se neki zeleni pojavi niotkuda sa nekom zelenom agendom. Apsolutno ne bih volela da se to desi, neki 27. mart, 5. oktobar, bilo bi nam to mnogo, to nam jednostavno ne treba. Ima u Švajcarskoj, na svakoj opštini piše, tamo gde je jedinstvo, tu stanuje Bog. Nama treba jedinstvo, ali naravno ne po cenu izdaje naših nacionalnih interesa. Moraju mudre ljude kojih ima u Srbiji, moraju jednostavno, mi smo napadali Miloševića kada je išao u Rambuje sa onom delegacijom, evo ja prihvatam to kao svoju grešku, ja kad sam čula da idu Egipćani, mislim, pitala sam se da li su ti ljudi na kakvi Egipćani, gde su i našli. To je bila delegacija u kojoj su predstavljene sve nacionalne manje, Egipćani, Turci, Albanci, Srbi, pa je bila delegacija koju su predvodili profesori pravnog fakulteta, pa politička, pa predsednik te delegacije. Hoću da kažem, bio jedan širok konsenzus. Mi jednostavno moramo prvo da znamo šta piše u tom sporazumu, moramo znati što oni traže od nas, jer tu je došlo do dvoglas. Jedni kažu prete nam ucenama, oni kažu ne pretimo vam ucenama. Onda se pojavi ta izjava Escobara, koja ne znam da li je tačna, nije tačna, sa navodne neke privatne večere u Crnoj Gori, gde je rekao da je to završena stvar. Sve to unosi zabunu, stvara se jedna loša atmosfera u društvu, tako da ja mislim da mi ne trebamo da se gledamo preko nišana i kao neprijatelji, da se svaka kritika mora prihvatiti potpuno dobronamerno u parlamentu, da se saberemo i da vidimo šta je naša strategija. Ja u ovom trenutku ne znam zaista šta je strategija Srbije. Ja ne znam, mi smo činjenice uzeli tu neku kartu za neki voz koja je očigledno bila pogrešna, ali mi moramo izaći iz tog voza da sve stanice na putu ne budu pogrešne. Tako da izbegavam krupne reči, jake reči, zato što ne bih volala da dođe do nemira, do nekih, da kažemo, ozbiljnijih potresa u društvu, ali isto tako smatram da sve što je vezano sa pitanje Kosova i Metohije,
jednostavno mora crkva se uključi, mora društveni konsensus, o svemu ima priče, samo nema priče ni o kakvoj podeli i predaji. Koliko god sad to da zvuči kod mene fatalistički, to je lično moj stav. Dakle, u tom slučaju, ako mi kao moramo, onda dajte da zaista objavimo okupaciju. Ja nemam ništa protiv toga. Moguće da je to naša stvarnost, da mi ne raspolažemo sa dovoljno podataka, moguće da nam je vodenični kamen oko vrata, ali ako je to tako, ako mi nemamo predstavnike koji donose odluku u interesu ovog naroda, vrlo je smisleno da se mi upitamo šta će nam ti predstavnici, šta će nam političke partije, šta će nam skupština, šta će nam tolika administracija, što mi njih sve plaćamo da bi donosili odluke koje odgovaraju, ne znam, nekim centrima moći, a ne odgovaraju građanima Srbije. Pa onda je mnogo bolje za nas, celovitije, jeftinije, da mi dobijemo svog stranog protektora, da li će to biti ambasador Hill ili neko drugi, potpuno je nevažno. Pokazao se već 17. septembra. Ali ono to što je tajno da bude javno. Pa ćemo živeti u okupaciji, ali ćemo se osloboditi za 100, 200, možda za 2 godine, nikad se ne zna. U svakom slučaju, sve je bolje od ovog stanja u kome nam neko daje ceduljice, naredbe, šta mi moramo da uradimo, a to što moramo da uradimo apsolutno se kosi sa interesima srpskim. Interesima svih građana, naravno, koji žive u toj državi. Tako da, eto, krajnje pojednostavljeno, objavimo okupaciju ako ne možemo da promenimo ništa u svom političkom životu. Olivera, hvala vam, evo, približava se kraju i ovaj drugi sat našeg razgovora. Hvala vam. Ja sam zaista uživao, što vi kažete, možemo da napravimo još par nekih emisija na raznorazne teme i držat ću vas tu za reč, pa ako budete imali vremena da budete ponovo moj gost. Hoću sa zadovoljstvom. Hvala vam još jednom. Hvala vama, hvala gledaocima na pažnju. Dragi prijatelji, pored podcasta Kod brane koji gledate, obavezno pratite i Oliveru Miletović i njenu kultnu emisiju Pitanje i odgovori. Sve vas pozdravljam sa krilaticom naše izdavačke kuće. Mislite hrabro i osetite slobodu.